Na jednom neobičnom mestu na Beogradskom sajmu, i to sajmu građevinarstva, razgovaramo sa Goranom Gavračićem, nekadašnjim reprezentativcem Srbije. E sad, moramo pre nego što dođemo do toga zašto razgovaramo na sajmu građevinarstva, da ipak malo se bavimo i onim fudbalskim dešavanjima u tvojoj karijeri, koja je na kraju bila jako uspešna. Ti si počeo karijeru u Čukaričkom, tada ipak manjem klubu nego što je to danas, i nekako si na mala vrata uspeo da odeš u Dinamo Kijev, tada verovatno najbolji, najveći, najorganizovaniji tim u Istočnoj Evropi. Pa eto, prvenstveno dobar dan, pozdrav svim gledacima Sport kluba, našeg omiljenog kanala sportskog. Pa jeste, eto, sve kako si rekao, i tako je i bilo. Iz jednog malog kluba, da kažem neafirmisan, pojavio sam se u jednom velikom klubu, ali naravno, eto, bio je tu čuveni trener Lobanovski. Sam klub Dinamo Kijev, koji je, da kažem, jedan od najvećih klubova onog bivšeg Sovjetskog saveza, dovoljna motivacija i motiv da se, da kažem, u tom vremenu usudim za jednu avanturu, s obzirom da tad ukrajinski fudbal nije bio toliko otkriven, da kažem, kao danas. Sam podatak da sam bio prvi stranac, da kažem, prvi Srbin koji je došao u Ukrajinu, posle toga i Bukić i Igor Duljaj pitali su me kako je, znači ja to nisam imao koga da pitam. Sigurno da je bila jedna avantura, ali opet, kažem, inspiracija i jedan veliki motiv, s obzirom da je to bio Dinamo Kijev, Ševčenko koji je otišao u Milano i veliki trener Lobanovski. U ono vreme Dinamo počeo da poprima ovako neke evropske obrise, oni su počeli da ulažu ovako jedan ozbiljan novac uz nekakvu infrastrukturu koja je već bila prisutna tamo, uz stručni kadar koji je bio vjerojatno na najvećem mogućem nivou. Kako izgleda sad ta dolazak u zaista veliki klub? Mislim, stvarno je porediti sad Čukarički, Dinamo, Kijev, to je prosto nemoguće. Mislim, Partizan, Crvenu zvezdu, u tom periodu isto je bilo nemoguće porediti. Ali to i jeste ono, kad jednostavno kreneš tim putem, ako se osvrćeš za tim da je to nešto veliko, ti ćeš ostati mali. Ti moraš da se podigneš na taj nivo što pre, da se izdigneš iznad toga. Jer jednostavno, bile su neke retrospektive, gledali smo te utakmice kad je Dinamo igrao polufinale Liga šampiona protiv Bayern Minhena. Iskren da budem, ja nisam gledao tu utakmicu, niti sam pratio Dinamo Kijev. Kad sam video tu utakmicu i shvatio da 90% tih igrača su meni na treningu, onda sam sam sebi rekao, pa pazi, opasan si. Kaže, igraš ovde sa igračima koji su igrali polufinale Lige šampiona. Ali meni je bio motiv da kažem, da se tu dokažem, da pokažem da stvarno vredim i da dođem do reprezentacije. Lobanovski je jedan zvanično priznat kao jedan od najboljih trenera u istoriji. Da sada nabrajamo kakvi su svi njegovi rezultati i sa Dinamom iz Kijeva i sa reprezentacijom i kako je igrao taj Dinamo Kijeva, kako izgleda njegov autoritet, kako to sad, ako možeš malo da nam to opišeš. Pa, da kažem, jedino sam ja u tom periodu i uspeo da se uklopim u taj njegov sistem i da shvatim šta je on to želeo od ekipe, ne od mene. To je bilo prvenstveno kod njega bitno da shvatiš da je to ekipa, da to nije pojedinac, ali iz te ekipe pojedinac izlazi. I to je njegova 100% filozofija. Druga stvar, to što je njemu bilo interesantno, da sam ja imao trenutke da ga pitam. A kako ovo, a kako ono, a zašto to? Ali to nije bilo da se meni to ne sviđa, nego da bi unapredio svoju igru. I njemu to, da kažem, stvarno mi je bilo interesantno. A Ukrajinci ga to nisu pitali? Ne, pa to nije smelo da se pita. Ja to nisam znao, ja to danas shvatam. Ja tad nisam shvatao. Ja sam imao jedan sa njim razgovor, mislim da to niko nije doživeo. Ne, sad mogu slobodno da pričam jer nisam više ni u fudbalu, niti imam sad nešto da kažem Ukrajini od toga da ja to pričam, ali 100% sam siguran. Znam Ševčenko, na primjer, kad je dolazio onaka zvezda sa zlatom loptom, stajao je mirno. To ne znači da ja nisam stajao mirno, ali sam imao slobodu da sa njime komuniciram, jer sam stvarno hteo da sebe unapredim u smislu da dođem na taj nivo, jer iskreno da kažem, i meni je bio neki motiv i cilj da sutra pratim tog Ševčenka koji je došao iz Dinama Kijev, što da ne. Znači, nije to sad Dinamo Kijev, došao sam do reprezentacije i tu se završava karijera. Tako da smo imali jedan razgovor koji se završio u totalnom mraku.
Seli smo, pa ja ne znam, jedno 3-4 sata smo pričali. Posle tog razgovora on je meni priznao da nikada u životu nije imao igrača sa kojim je mogao tako da priča i sa kojim je svoje neko vreme uložio u, da kažem, u taj neki razgovor, komunikaciju. I jako nešto interesantno, to čak ima jedna knjiga. Nažalost, ta je njegova poslednja utakmica gde je njemu pozlilo na klupi. I mislim, jedna od poslednjih reči on je izgovorio moje prezime. Jer na toj utakmici ne samo što sam dao gol, nego šta je njemu bilo fascinantno. Kaže, kakoj abijom rabote on izdjelal. Kaže, kto? Gavrančić. Ali sam sistem igre je potpuno identičan onim što je Barcelona pokazivala i dan danas pokazuje poslednjih 10 godina. I Lobanovsko, njegova vizija je bila da Dinamo Kijev će tako igrati. Njemu je samo bilo potrebno, on je to u jednom čak intervjuu rekao, kad će osvojiti Ligu šampiona, kad on dovede, smatrajući Jugoslovenima, Hrvate i Srbe, kad bude on doveo 11 Srba i Hrvata koji će igrati u tom timu, on će osvojiti Ligu šampiona. Ajde sad s ove distance, ako možeš da kažeš činjenice da je žreb, da sad ne pominjemo kvalifikacije 2006. Samo jedno primljen gol, što je dan danas rekord, koji pitanje je da će ikad biti oboren. Znači, ipak nešto ostaje Jevriću, Gavrančiću, Vidiću, Krstajiću i Dragutinoviću kao nekakav nešto što su ostavili za sebe. Selektoru Petkoviću i svim ostalima. Šta se ipak dogodilo da se baš onako sve raspadne? Gledao sam par nekih, da kažem, intervjua. Smatra se da najbolja neka naša generacija, da kažem, da smo mogli najbolje, da kažem, da hajde, neki uspeh da ostvarimo, to je 2010. Ja to ne znam, ja smatram da je to 2006. Ako je nekom je teško palo to svetsko prvenstvo, meni je palo. Evo, iskreno vam kažem, to dan danas, evo, iako se bavim nekim drugim stvarima, ako potegnemo priču, mene, da kažem, kroz neku sramotu i kroz neku, da kažem, tugu mi stvarno prošlo to svetsko prvenstvo. Posvetio sam, da kažem, celu svoju karijeru, da kažem, za to svetsko prvenstvo. Imao sam jako lepu, da kažem, reputaciju i Kijevu posle tog svetskog prvenstva i oni kao da su jedva dočekali i kaže, a evo ti tvoja Srbija koju ti uvek ističeš. Jer oni su meni nudili da kažem da budem, ajde da dobijem ukrajinski pasoš dok nisam još zaigrao za našu reprezentaciju. Meni uvek bila Srbija, da kažem tada je bila Jugoslavija, ali to je već bila Srbija i Crna Gora. Na prvom mestu i došao sam do toga, izborio sam se za to mesto, ali to je, nije to tragedija. Ja kažem, to je sastavni deo sporta. Stvarno ostaje žal, ali valjda će neko, evo ja danas iskreno želim i želeo sam sad i u Moskvi kad je bilo, da kažem, u Rusiji, da stvarno dođe ta jedna generacija koja će da se izdigne. Ali gledajući danas, teško je. Morate, da kažem, ne apelujem na vas, znači to mora da bude sve uigrano sa stručnim štabom, sa fudbalskim savezom, sa medijima, znači moraju. Mene danas ne morate da mazite, ja sam sad u nekom, da kažem, realnom životu, živim sa svojom porodicom, zarađujem, da kažem, nešto što se kaže, radim neki posao koji volim i skroz sam, da kažem, drugačije, realnije gledam. Ali opet, u tom, da kažem, krugu, samo da završim, eto, s ovim, da kažem, možda će to i biti na neku pouku svima. Potrebno je tu da se maze malo ti igrači, da kažem, da se izvuče iz njih taj maksimum. I sad, Goran Gavrančić, u jednom momentu, kada već ima takav status u Kijevu, pretpostavljam da si mogao da biraš mesto trenera u Dinamu, koji vjerojatno ne bi bio previše težak za neke pare koje nisu male. Ti si ipak odlučio za nešto drugo. E sad, zato smo i na sajmu, zato smo došli ovdje, zato je ovo potpuno neobičan razgovor. Otkud ideja da Goran Gavrančić potpuno podvuče crtu pod fudbalsku karijeru, apsolutno, znači i od tog momenta fudbal ga više ne zanima, je li tako? I nego zanima ga nešto drugo. Jeste. Što je zaista neobično za sportista, fudbalera pogotovo. Za mene je to nekako sve bilo prirodno i neka moja želja je bila, da kažem, da se bavim nečim drugim. Znači, ja sam znao da mene arhitektura privlači, ja sam išao, da kažem, i u Srbiji sam završio srednju arhitektonsku školu. Meni je arhitektura stvarno bila na prvom mestu i tadašnji period, da kažem, ne znam, nekog vremena, nije bilo tog interneta, Instagrama i svih tih društvenih mreža.
nije se dovoljno ni znalo šta ti možeš od sporta da dobiješ u smislu tom nekom materijalnom. Jer ja sam sport gledao kao neki uspeh da dođem do reprezentacije, da postanem reprezentativac, da igram tu ligu šampiona. Da se ostvariš na sve moguće načine. Upravo to, ne materijalno. Tako je mene arhitektura, da kažem, privukla u smislu te neke kreativnosti. Mogu da kažem da sam se pronašao već u srednjoj školi, da sam bio dobar đak, pogotovo u tim stručnim predmetima i to isto može da se proveri, da kažem, nije to ništa neproverljivo. Tako da, to je nešto bilo što je meni interesantno. E sad, kad sam ja završio karijeru, ja sam stvarno mislio da će mi biti potrebno dosta vremena da se ja vratim arhitekturi, pa to... Treba to obnoviti znanje. Iako sam ja dok sam igrao, da kažem, bio stalno, da kažem, u tim nekim časopisima, literaturi čitao, mene to interesovalo, nisam kupovao neke časopise sportske. Tako da sve to bilo, ali ovoliko brzo da se isključim iz sporta, ja, stvarno i za mene je to iznenađenje. Ja sam se tu pronašao, da kažem, i mogu reći, evo, iako to je danas, svi pričaju za svakoga da je, svako će za sebe da kaže da je dobar u tome, ali ja sam zadovoljan i mislim da se uspešno bavim. Ima stvarno, da kažem, kolega sa kojima se ja i družim, znači da imamo nešto i zajedničkog. Znam da sam drugačiji, a ne u smislu nekog ponašanja, nego jednostavno nekih drugačijih pogleda, interesovanja, znači ne mogu da kažem da sam srećan svaki dan da pričam o fudbalu, prvo ne pratim ga i onda ne mogu puno ni da se uključim da kažem u tu priču. Promenio sam, da kažem, svoje neki krug prijatelja, da kažem, nisam ni sad u nekom krugu arhitekata, imam par nekih prijatelja, imam jednog profesora sa kojim volim da popričam, da kažem, i skroz imamo iste neke poglede na arhitekturu. Nekom je čudno, neko kaže, ma šta on priča, kome prodaje tu priču. Neko, na primjer, evo, nedavno sam se video sa Darkom Kovačićem, da se ne ljuti što ga pominjem, ali evo, i on mi je nešto, kaže, ajde nešto da mi daš neke skice, neke ideje. Tako da ima da kažemo, tih kolega koji stvarno me gledaju onako ozbiljno. I zašto kažem ozbiljno? Jer ovo je ozbiljan posao. Projektovanje je mala greškica, što se kaže, temelji padaju. To je i u sportu, to je ma uzmimo sve grane. Temelj je najbitniji. Mene za Kijev vezuju jako lepe emocije, jako lepi trenuci. Imali smo jednu, da kažem, situaciju koju dan danas me vaše kolege, da kažem, iz Ukrajine pitaju. Kad sam trebao da pređem u Fiorentinu i misle da sam ja nešto ljut na to, moj se život faktički promenio. Posle toga svetsko prvenstvo, moja karijera je otišla nekom, pa ajde, možda i strmoglavo, da kažem, posle Lige šampiona, posle standardnog igrača, kapitena. U jednom trenutku ja bio sam nepoželjan u Kijevu, to jest došli su mlađi igrači, ja sam otišao u PAOK na pozajmicu, ne bi li se vratio posle operacije. Posle Partizan, isto lepi trenuci, lepe uspomene i kraj karijere. Ali, da kažem, odlazak u Fiorentinu ili Milano je bio zainteresovan, predsjednik kluba je hteo u Milano da ja idem, a ne u Fiorentinu. Sve se to kako se dešavalo, tu je ušlo i to svetsko prvenstvo, sve to naravno, svima nam je sa tog svetskog prvenstva pala cena, čak što se kaže nismo bili ni interesantni nikome, da kažem, a ne, da kažem, nekim većim klubovima. Tako da to mi je pružilo mogućnost da se ja intenzivnije posvetim arhitekturi, završio sam karijeru dosta, da kažem, ranije nego ovako neki prosek, ajde da kažem. Tako da danas sam zadovoljan i srećan što se tako desilo. I vežu me stvarno lepe uspomene. Iskren da budem, ne sjećam se. Nisam nekako, sada kažem, nadmen, pa da se zbog toga ne sjećam. Stvarno se ne sjećam, a da ne pogrešim, da li 5-6 titula sam osvojio sa Dinamom. Toliko isto i kupa, super kupa. Bio sam prvi kapiten, da kažem, koji je van Sovjetskog saveza u Kijevu. To je veliki uspeh u to vreme, jer i kod njih ima tih predrasuda da to mora neko da bude ko je iz Ukrajine ili sa prostora bivšeg tog Sovjetskog saveza.
Ja sam to razbio time što su oni mene smatrali, to je njihova bila neka uteha, da kažem, ti si naš, mi tebe smatramo našim, a se kaže, znamo ko sam ja i šta sam bio i za koju sam igrao reprezentaciju, ali svakako veoma sam im zahvalan i verovatno do kraja života neću zaboraviti te neke lepe trenutke. One koje su bili loši, njih sam već zaboravio, mislio sam da će mi trebati malo više vremena, ali to shvataju ove moji bivši, da kažem, ovi saigrači koji su sad penzioneri, da se to stvarno brzo zaboravlja. Jedino što stvarno to svetsko prvenstvo, zašto ga ističem i pričam, možda ću na taj način i uspeti nekako da ga zaboravim. Preboleo sam ga, ali žao mi je, eto, da kažem, upravo zbog onoga što smo pričali, kako je stanje u Srbiji, što je kod nas stalno ta neka borba i mi smo imali tu svest da taj narod malo da obradujemo sve to, a mi smo, da kažem, napravili još gore i napravili smo katastrofu, da kažem. Ali ima nešto sada da, ajde sad ti možeš sad nekakve i vremenske distance, pa čak i ajde sportske distance, ali više nisi deo nekakve fudbalskog miljeja. Stalno postoji nekako, pogotovo kada ekipa ode na neko veliko takmičenje, a to je sad svjetsko prvenstvo, jer na evropskom nismo bili 20 godina, stalno postoji nekakav teret koji se bez potrebe nosi, koji prosto ne može da se ostavi za sebe i taj teret je posle negde saplete u nekom momentu. To se sad već nešto dešava, ajde, ne mogu kažemo redovno, ali češće se desi nego što se ne desi. Pa, mislim, ja imam neku svoju teoriju, ja malo sam to otvorio, da kažem, ali mislim, daleko od toga da sad se namećem kao neki pisac da mogu da napišem knjigu o tome. A zašto ne, ali dobro? Pa ne, pa već imamo pesnika, tako da u onoj ekipi trebali bi da imamo ovako neku, već imamo pesnika Ergića, što se kaže, evo arhitekta, evo, što kažeš, imat ćemo i trenere, menadžere, funkcionere. Tako da imam stvarno, imam neku teoriju o tome, jer sa pokojnim Šekularcem, eto, bukvalno posljednji njegov rođendan koji je bio, da kažem, slavili smo ga zajedno u tom društvu njegovom, nekom bio sam i ja, pa smo malo pričali, eto, i kad su oni bili na tom svjetskom prvenstvu, kako se desio taj nesporazum, ajde da nazovemo, oko tih premija. I što on kaže... Govorimo o 62. Pa dobro, ja se ne sjećam, nisam bio ni rođen, ali eto, sa Šekijem malo smo pričali oko toga, on onako malo, kakav je on bio uvek, onako harizmatičan, duhovit i onako pozitivnog raspoloženja, da su oni u tom trenutku trebali da osvoje i šta se desilo. Trebali smo, mi nismo išli da osvojimo svetsko prvenstvo, ali nas su vidjeli već, pa da, ali realno bi bilo tako da smo mi preskočili Holandiju, Argentinu, obalu Slonovače, mi bi morali da osvojimo svetsko prvenstvo, inače ne bi smjeli da se vratimo u Srbiju. I to je, s jedne strane, dobro i to se reflektuje na košarku, na vaterpolo. Moja teorija je da tamo nema tog novca kao što ima u fudbalu i da je to njihov, da kažem, njihova prednost, da oni mogu da sačuvaju tu svoju neku, da kažem, atmosferu, taj kolektiv, da se tu ne pojavljuju neke cifre koje će nekome da se zavrte, nekome neće i da jednostavno ta atmosfera ostane. Daleko od toga da sad kažem da se niko ne ljuti, da ti košarkaši više sebe daju nego fudbaleri. Veruj mi, evo, reći ću ti ovako, Žile, kao prijatelju, to je, evo, iz moje perspektive, to će ti svako reći, nemoguće je. Ti kad izađeš, kad izađeš na trening, kad nema, da kažem, publike, kad ti se ne trenira, ti nešto, što kažeš, napraviš nešto, izađeš sa treninga, mislim, što kažeš, kaže ti trener, jel nisi dobre volje, izađeš. Kad ti izađeš na trening, to je prosto nemoguće, da kažeš, ja sad neću da igram. Ili, ja sad neću, vidit ću da dodam loptu, a dodat ću Krstajiću. Ne, to je isključeno. Ali da je potrebna atmosfera, tu nisu samo fudbaleri, tu je bukvalno ona sekretarica koja radi, koju ti pozoveš iz Kijeva, koja će da kaže, da, Gorane, sutra imaš avion, tad i tad. To je to, to je ta organizacija, to je taj neki, neka da kažem, ajde, opna koja funkcioniše. I kad ona funkcioniše, tu se vide kod nas rezultati. Mi jesmo stvarno sportska nacija, ne znam, stvarno sport...
ne znam sad, evo, ti to možeš bolje da kažeš, da mi navedeš neki sport koji u Srbiji nije popularan, pa vjerojatno nema tu nas kao nekih pobednika, ali za bilo koji sport da se uhvatimo, mi ćemo ga savladati i dovesti do nekog savršenstva sad. To je tako. Kakav je, sad ovako mogu da kažem, Vidić je kao kapiten dosta nezgodan. On je nekakav svoj, drugačiji, nekada namćor, to može da se kaže, prosto je tako. Nekada nije lako uklopiti sada razne nekakve karaktere u ekipu od 23 igrača, odnosno 30 ako je to ceo stručni štab i tako dalje. Sad, što se kaže, sa Nemanjom bio sam cimer, da kažem. Mi smo bili i delili smo sobu zajedno do svetskog prvenstva. Onda su nas, evo da kažem, i to je jedan, da kažem, po meni od uzroka. Otišli smo pred Holandiju, stavili su nas, smestili su nas, ali su nas bukvalno trpali su nas da budemo sami, svako sam u svojoj sobi. Malo bez veze, da kažem, evo danas gledajući, do tad smo bili, imali svako imao svog, da kažem, nekog partnera sa kojim je delio, da kažem, sobu. Ja ga znam baš dobro, delili smo tu sobu i on je surovi profesionalac. Ja ne kažem za sebe, ja mislim za sebe da sam bio takav, ali sam imao druga interesovanja. Nije mi fudbal bio sve. Kad sam bio na terenu, bio sam jako grub, da kažem, i ljudi su mi to kasnije rekli da nisu smjeli da mi priđu dok su me gledali na terenu kakav sam i stvarno danas mi kažu da, kažem, mnogo si bio opasan. Vidić je, što kažeš, još opasniji, ali je čak, ajde da kažem, evo, ajde, valjda se neće ljutiti, pričali smo kad je to bilo i sa Kežmanom, znaš. I on kaže, a nisam ga puno, znaš, nisam ga, kaže, vidi. Bilo je baš, pa dobro, na loptu nisam namjerno. Ja kažem, pa dobro, nisi namjerno, ali jesi, ušao si, znaš, E, to je to, što smo mi imali sa Nemanjom. Da kažem, ja sam imao lično, kaže, i ti si mi se smejao, i ti si mi se smejao. Ono neke šale, pred utakmicu imamo taj trening i sad dodajemo se, brojimo, znaš, i nije to niko volio, to je ta neka sujeta koja nas je pratila kroz karijeru. Koja se podrazumeva? Pa dobro, ajde da je opravdamo na taj način, ali bolje je bez nje, da kažem, ali ako ona mora da bude, neka bude dok je ona, da kažem, dok nije opasna, kao, da kažem, ajde, to svetsko prvenstvo ili neke, da kažem, druge situacije koje smo imali, a nisu baš, da kažem, za primjer. I on kaže, pa ti si mi se smijao, ali je ispravno mi rekao, ja to danas shvatam i upravo je. Ipak smo mi, što kažeš, delimo sobu jedan za drugog. To je Nemanja imao izgrađeno već u 22. i 23. godini i već je, i zato je postao velika zvezda, veliku karijeru, da kažem. Ja kažem, ja to nisam imao, ja jesam bio profesionalac i znam šta sam jeo, kad sam jeo, koje vreme. Čak sam smarao ljude okolo i sam sam se, da kažem, nervirao ako ne ručam tačno u jedan sat. Jer čitao sam knjige da forma se najbolje održava sa redovnom ishranom ako sve radiš u isto vreme. Ja sam to bukvalno shvatio. I ja sam to osjetio da je to istina. Jer forma se drži nekih mjesec do tri mjeseca. Ja sam mogao da je držim, znači, 5 do 6 mjeseci konstantno. I to se od mene tražilo. Ja sam to mogao jedno 3 godine u Kijevu da održavam do povrede. Posle povreda me poremetila skroz jer mislio sam da ću se vratiti normalno opet istim sistemom. I pojačao sam rad, ali jednostavno takva mi je bila povreda da danas, da kažem, pola zemaljske kugle boluje od te hrskavice. Ja sam imao skroz neko 70% oštećenja hrskavice. Posle trećinu hrskavice nisam imao. Dan danas, evo, nisam išao kod doktora 5 godina, možda i više, jer me strah da proverim šta je, jer znam da je haos. Znači, kad mi je doktor rekao da mi je koleno kao starca od 80 godina, posle karijere. I kaže, moj ti je savjet, ako hoćeš da nastaviš normalno živjet, mislim normalno, da prestaneš sa nekim igranjem fudbala, da rekreativno ništa. Probao sam 2 puta, bio sam kod Ivice Ilijeva gore u balonu i stvarno, imao sam
imao sam to zadovoljstvo od fudbala. Ali posle toga tri dana problemi, to je... Pa evo ja sada, on me snima, ja sve rekao da ne misli da sam nešto nervozan, sve mi traži da mi ispružim nogu, znaš, da malo što kažeš izmasiram. To su neke posljedice svih nas, svih sportista, da kažem, posle karijere. Tako da, što se tiče Nemanje, ja mislim da je to sve pozitivno što si naveo, i jeste, on je bio takav i treba mnogi takvi da budu. Ne samo odbrambeni igrači, nego kad bi ceo tim bio takav, ja mislim da je to onda ono Lobanovski i ona Liga šampiona što on rekao, kako se osvaja Liga šampiona. A zašto on rekao Jugosloveni? Zato što on to je pričao, da Ukrajinci nemaju taj talenat. Jer on je nas smatrao da smo mi najtalentovanija nacija. Kako i Brazilci. Nijedan Brazilac ne bi igrao kod Lobanovskog. Nijedan. Evo, ja to znam, 100%.